Verujem da i vi, dragi moji, primećujete da su mnogi od nas postali pasionirani korisnici interneta, društvenih mreža i da mnogi vole da komentarišu ono što drugi ljudi objavljuju i to negativno. Vrlo često stupamo u rasprave, u potpuno bespotrebne neke polemike koji se sutra i ne sećamo, a zbog kojih smo se uznemirili i prosto koje su nam pokvarile raspoloženje, pokvarile su nam dan. I ne samo taj, već možda i par dana razmišljamo o onome što nam je napisala neka nepoznata osoba, a koja u našem životu ne znači ništa. Moja preporuka je da se klonite takvih polemika, da ne komentarišete opširno ono što vidite na internetu, jer je to kontraproduktivno. Bićete mnogo srećniji u životu, mnogo zadovoljniji ako umesto toga naučite da razgovarate sa ljudima. Izađite iz te vaše čaure, zatvorite ekran kompjutera, isključite računar i izađite, proleće vas zove, srećete verovatno neke poznanike koje odavno niste videli i podsjetit ćete se kako izgleda razgovarati sa starim dobrim prijateljima uživo, dakle bez ikakvih pomagala u vidu interneta i kompjutera, jer samo realan život je zapravo život, a sve ostalo je neka bleda senka.